Prelepi prizori, Filip Car i Aleksandar Nikolić nalaze se na Rajskom ostrovu i tu provode svoje zajedničko vreme kao pravi zaljubljeni par, pravi golubčići. Na dresu Bele kuće pristikao je jedan paket, a kada ga je car otvorio, primetila se jedna mala bela kutija, te su svi gledalci posumnjali da je reč o prstenu i da nam su zadruzi šest priprema veritba, ali sada je samo pitanje čija je i da li je to zapravo i istina. Budući da su cari Nikolićeva nikad zaljubljeniji i da se trenutno nalaze na već pomenutoj lokaciji, odmah su sve oči bile uprte u njih. Velika većina ljudi smatra da će se upravo ovaj mladi ljubavni par veriti tokom današnjeg dana ili možda u nekom narednom periodu, ali to nam ostaje da vidimo.